Šta spaja Beograd, Niš i Pariz? Kako se u Parizu sluša Niška banja? Zašto su posetioci širom sveta zaljubljeni u Kalemegdan gde je snimio novi spot? Ovo leto bilo je radno za violinistu Nemanju Radulovića koji je u Srbiji snimao spotove u želji da širom sveta promoviše Beograd. On nikada nema dovoljno vremena za intervjue. Izvesno je da od 365 dana bar 250 provede u putu. U ovoj emisiji zato biće razgovori snimljeni u tri grada koja su obeležila Nemanjin život. U Beogradu, Parizu i Nišu, gde je sve počelo u jednom soliteru u kome je odrastao i gde ga nisu zaboravile komšije. Baš mi je drago, još kad sam te videla, jedino na televiziji što te vidim i ovako. Milo mi je. Kad si došao u Niš? Pa evo, jutros smo stigli, da, iz Zagreba i došli smo malo sa prijateljima i ekipom. Dobar dan, ja sam Tanja, drago mi je. Jao, Tanja, dobar dan, da ste nas prepoznali. Jel se sećate Nemanje kad je bio mali? Kako Nemanje da se ne sećam, ovde se igrao kao mali. Pa jeste. Jeste, jeste. Jel obećava ovakvu svetsku karijeru? Ne znam, Boga mi. Jel bio nevaljao? Bio je da. Dobro. Hvala vam puno. Jao, divni ste. Tako milo jedno dete. Tu se igrao sa našom dečicom. Toliko mi je drago, Nemanja. Sve najbolje. Takođe, vama i se pozdravite. Sve. Čekajte još jedan komšija. Sećam se, jedno vreme su bili, zvali smo ih biciklistici, kako ili kako bi sad po biciklama, jer su bili ono, ne znam, nastalo ono neko doba, ono, aktuelno, ono, za šetnju, za rekreaciju. I onda su oni svi imali bicikle. Njih troje ili mama i tata? Svi, tata. Ovako ide tata, pa onda deca, ja pretposlednji mama na kraju, onako da zatvori. Svi, svi ono, grupno bicikle ovo. Tako da je bilo to show, baš su bili karakteristični po tome, po biciklama i po tim stvarima. Tad ja nismo toliko pričali ovo, mada sve oni su bili tu sprat niže, ali nisam znao ni za te afanitete njegove, niti za te stvari. E sad, posle nekog odna, kad je već to počelo, nozmo roditelji su prepoznali da je to ozbiljno i onda je klasika kao, ne znam, Monika Seleš kao i drugi ljudi, ono, videli su da je dete okej, rizikuje, prodaje stan, prodaje sve ovo i forsira i svoje dete i to dete će da izvuče porodicu i sve ostalo kao što se u praksi dogodilo. Tako da je tu zasluga na njima da su imali osjećaj, da su imali petlju, Keva doktorka, je li tako? Da, da, da. Ono, napustila posao, napustila karijeru i sve, idemo da forsiramo. I mislim, to je strašna stvar. A na kom spratu ste živjeli? Mi smo ovde, ovo je bila, ja mislim, Danicina i Elisavetina sobica, ovo je drugi sprat. Tu smo mi bili. Što znači, mama Ljilja je mogla dobro da se čuje kad podvikne sa prozora. Mama Ljilja se uvek dobro čula. Da. Je li mama Ljilja bila stroga? Ona je delovala kao neko koja je jako stroga, u stvari, ona nam je davala neverovatnu slobodu. To smo se, baš sinoć pričamo sa Tijanom i Ksenijom u autobusu. Ona je stvarno delovala kao neko ko neće ništa da dopuste. U stvari, ona nam je pisala opravdanja za školu kada nismo želeli da idemo u školu. I, ne, mislim, mama je stvarno bila neverovatan lik. Juste remercier ma maman qui est avec toi.
Ja stvarno mislim da vi morate da počnete da pišete knjigu kao porodica, ali to ne budu memoari, ono o čemu je govorio vaš sin, nego to mora da bude jedan priručnik ili udžbenik za sve roditelje koji imaju talentovanu decu. Zato što on je mogao da ostane neshvaćeni genije u Nišu da nije bilo podrške. Jel u tim trenucima bilo recimo razmišljenje o tome da li da se odreknemo komfora pa prodamo naš stan i odemo u podstanarski život u Beograd pa u Pariz da ne znamo jezik? Pa svakako. Ljiljana je znala da nas komfor čeka u Parizu. Jel tako? Dakle, Ljiljana je glavno komandujuća. Pa neću važno da sam glavno slušajući. Skromna. A jel tako? Odatle. A ili niste nikad imali dilemu? Ono i kad je bilo teško i kad ste došli? Ne, stvarno nikad nisam imala dilemu. Rešila sam tako i, znate, ako ne probate, vi nikad nećete ni uspeti u nečemu. Šta je mogla da bude najlošija solucija u neuspehu? Pa da se vratimo, pa... Ali biste imali taj problem kao? Da se vratimo u sredinu i da kažem da nismo bilo je stvarno teških trenutaka kad smo mislili... Da ne kažem, neću sada da se, mislim, da ne ispadne, da se žalim, ali stvarno je bilo perioda užasno teških ovde, kad nemate nikog. Sad smete da se žalite iz ove ne, ne. Dođete i nemate nikog, onda je to strašno. Ali, eto, kažem, skupile su neke kockice. Najdublje zahvaljujem porodici Fontana Roza. To su bili prvi prijatelji. Koji su bili večeras i na sceni i ne, u... Ne, oni su zaista ljudi i bogati i plemeniti. Vi to ne vidite na njima, nikad. Ali su nam stvarno od srca pomogli i ja nemam reči više šta da kažem. Mi smo kao dve porodice sad. Da nije bilo tvoje mame i njene odlučnosti, naravno i oca koji je bio divan i podržavao nju, ali onaj koji je prvi presekao i rekao e, idemo sad tamo gde će deca moći da nam napreduju, teško da biste vi ovaj stan menjali za neki drugi život. Jo, ja, mi smo, Danice, ja sećam se koliko smo mi voleli ovaj stan i ceo ta promena ipak da odemo odavde, da idemo za Beograd je već bila za nas mnogo velika. I sećam se da smo zvali novog gazdu telefonom kao deca. Znači, ja sam imao 7, Danica je imala 9-10 godina prilike. I znam da se Danica predstavljala kao da je Vesna Čipčić. I mi smo izmontirali celu priču da je u stvari Ninoslav Radulović prodao njoj stan. I da ovaj gazda mora da ode, kako bi mi vratili taj stan i kako bi se ovde vratili. Da se vratite tamo gde ste voleli da živite. A pošto je Vesna Čipčić je poznata glumica i mi smo mislili da ćemo tako da usvojimo, naravno, odnos su nas provalili i ćutali smo. Nemanja, razbi predubeđenje o tome da su deca koja sviraju instrumente, se samo bave vežbanjem. Jesi pravio neke nestašluke, padao na glavu? Pa kako nisam, se jednom... Da li sam već počeo da sviram? U svakom slučaju imao sam zabranu da vozim te neke rolere. Kao, ajde, neću dva, onda ću kao samo jedan. I sećam se, nije bilo nizbrdica kod osmice, nego tamo je broj šest, jel tako? Šestica je, pa i oni isto imaju tu nizbrdicu. Ja kao, ajde sa jednim rolerom ću da se spustim. Ja se potpuno razbio i naravno sa ono noga, sve sam bio krv tekla. I onda sam morao da se vratim kući i onda sam dobio batine. A i toga je bilo kao pedagoškog sredstva? Mislim, batine. Nije to da bilo, ne znam nija, ali... Znaš, ono, kada ti se jednom kaže, pa drugi put, pa treći put, pa onda nema više, kako onda... Bilo onako malo strožije, ali... Mislim, to je sve bilo toliko normalno i toliko nevino. Čak i te batine su bile nevine, a sada sve se toliko promenilo u ovih 20 godina. Da je neverovatno. Nama je uvek kuća bila puna prijatelja i znam da je mama pravila neke pice i bukvalno su sva deca iz komšiluka i od prijatelja, svi smo se tamo skupljali. A ko je prvi prepoznao talenat? Ko je prvi video da će... Pa mislim da je mama. Mama, zato što, mislim, ona koja je bila u stvari najveći protivnik da mi krenemo u muzičku, pošto nas je prvo... Pošto su nas prvo upisali na judo, onda smo videli da je to apsolutno neuspešno. Išli smo dve nedelje tamo,
pa je Danica slomila ruku u Jelisaveti, a ja sam dobio batine od Budimke, koja je bila godinu dana starija od mene. A ja se vadio na to, kako je ona žensko i kako ja neću da se zaista borim sa njom. U stvari, ona bila mnogo jača od mene, nego ja nisam imao snage. Ti si bio početnik, ona već bila u treningu. Pa da, da, ja se zezam, uvek kažem, ja imam judo, stigao sam do belog pojasa i tu sam stao. I onda smo krenuli na muziku, sećaš se priče, to si ti rekao da sam ja onako baš insistirao i odvela me u muzičku školu, otišli smo zajedno i tako smo nekako i krenuli. Onda kad su ti profesori rekli da imam taj sluh, kupili violinu, par nedelja, prvo Ćuprija, pa posle Beograd i to je to. The game starting. Sad ćemo da obiđemo te puteve, jer ako se zadržimo još malo, znajući Nemanju, on će tražiti da pozvoni kod ovih ljudi da vidi kako je izgledao taj stan. Ko je komšije, sećate ko je od njih kupio stan? A, misliš da je bio Nemanja? Tako je, tako je. Sigurno sa mojim čerkama, znaš? Pa, sigurno. Možeš da čerku Gurno, to ovo. Ja sam Gurno. Nemanja! Ja sam Gurno. Pisnula da plače i... Ćao, ćao, komšija. A on je trčao u stan i sakrio se ispod stola. Nemanja! Ali sreće mi se nije bilo strašno. Da. Jo, ako si dobro svi. Da. Baš sam razmišljala, toliko sam se jela, zato što nisam na vreme videla da kupim kartu, da idem da gledam Nemanju kako svira. Pa sam te gledala više puta na televiziji. Pa dobro, nećeš da ne zaboraviš. Doviđenja, hvala vam puno! Takođe. Meni se sviđa ovo nostalgično putovanje i ovo što sam imala fantastične saradnike u tvojim komšijama da postavljaju pitanje. Hvala im, bolje su priča nego ja. Da, ali posebno mi se dopalo ono, sad više nema falsifikovanja biografije, bio sam dobar. Ne, udario si moju čerku. A ja sam mislim toga, moguće. Mislim, moguće sam. Ajmo dalje. Ja zaboravljam te ružne stvari. Prva violina je... kupljena ovde negde, u ovom kvartu. Ovde, da. Znači, posle tog prijemnog ispita u muzičkoj školi, ovde je bila ta prodavnica instrumenta, sada nije više prodavnica instrumenta. Kao i većina stvari, postala je butik. Da. Da? Tada su moji uzeli tu violinu prvu na čekovi i tačno se sećam da sam ja, kad sam uzeo prvi put u ruke tu violinu, okrenuo i sa zadnje strane, znači leđa sam poljubio. Eto, to je to. Kad smo se upoznali u Parizu, kad smo radili prvi razgovor, ja znam da sam se ja sve vreme tresla zato što si ti nonšalantno sa sobom nosio violinu koja je bila procenjena na 800.000 evra u tom trenutku i da si rekao u jednom trenutku ostavit ćemo je u gepeku dok popijemo kafu. Je li to opterećenje kad znaš da je neko, da nečija violina kod tebe, a da vredi toliko? Pa, sa jedne strane jeste, ali sa druge strane ne možeš ni da, znaš, ako toliko misliš o tim stvarima, onda nikako ne ideš unapred, nego te to nekako zadržava uvek na isto mesto. Tako da, jeste, ali dobro, postoje ta osiguranja, postoje. A kakva priča stoji iza toga? Kako neko ko ima tako vrednu stvar otkrije nekoga kome želi da da instrument i da izvuče iz njega najbolji zvuk. Kako si dolazio do drugih violina? Pa, do drugih violina, to su uglavnom bili ti meceni koji su... Meceni, kako se zove? Meceni. Koji se pojavljuju na tim nekim ili koncertima ili takmičenjima. Prva violina koju sam dobio, to je bilo posle jednog takmičenja, zato što je prva nagrada podrazumevala da pobednik svira 3 godine na tom nekom... jako skupom instrumentu. Dobro, i kako je izgledalo kad ti uzeo u ruki taj jako skupi instrument? Pa to je bio onaj period kada nisam toliko razmišljao svojom glavom, nego sam bio pod uticajem svih tih priča, u stvari, oko instrumenta. To su više kao umetnička dela na kraju, ti instrumenti, i ne mora da znači da je taj instrument pravi za nas. Sećam se da sam svirao na toj jako skupoj violini koja je bila procenjena na 1,5 miliona u to vreme. Evra. Evra, da. I ja apsolutno nisam mogao da nađem zajednički jezik sa tom violinom. I stvarno sam se mučio 1,5 godinu. S jedne strane, bilo mi je apsolutno šokantno da ne mogu da nađem zajednički jezik sa takvom violinom. A sa druge strane, da nastavljam da sviram na tom instrumentu mi je bilo isto tako bez veze, zato što nisam uopšte mogao da dam svoj maksimum. Tako da sam posle 1,5 godina ja vratio tu violinu, druga je došla
I ova posljednja na kojoj sviram, to je violina koju sam izabrao stvarno samo po zvuku. Nisam želeo da znam ni koja je cena, ni ko je graditelj, ni ko je svirao na njoj, nego jednostavno po tom fizičkom nekom kontaktu. Ne znam, treba, to je isto kao sa ljudima, treba da se pronađe ovaj zajednički jezik. I ono kompatibilnost. Što nam pošto danas nostalgično je šetnje po Nišu, bit će različitih punkteva, ali da završimo ovu priču ovde, odgovorom na pitanje šta je sada s prvom violinom koja je kupljena ovde? Pa prva violina, ta prva, ne znam gde je ta prva violina, zato što se mi toliko ono, iselili iz Niša do Beograda, pa smo neke stvari prodavali. Sigurno je negde kod nekog ta prva violina, ovaj, ali još uvek imam te neke prve instrumente koji su u Parizu. Nadam se da neki novi talent nekog dečaka koji čuči u njemu ili devojčice vežba na prvoj violini na manje radine. Pa nadam se i ja, mislim, slovane instrumenti treba da budu svirani bez obzira da li će se ljudi baviti kasnije time ili ne, to je stvarno može da bude mnogo lepa zabava i za mlade. Muzička škola? Muzička škola, da. Da, da, ovde je bio taj prvi prijemni, da kažem, gde su proverili da li nešto čujem uopšte ili ne. I šta su rekli? Pa rekli su da imam taj neki apsolutni sluh. I onda su i oni predložili da bude ta violina. I tako smo i krenuli. Ono što ti je ušlo kao melos u uvo, čuvaš i kao tradiciju, pa umeš koncert da završiš Niškom banjom. Pa da. Ta Niška banja, možda je to i prva melodija koju sam čuo, znaš, zato što se ovde, naravno, ja sam rođen u Nišu, mama je radila u Niškoj banji, tako da mi je to posebno draga kompozicija. A to koliko ti voliš Niš i kako se rado vraćaš ovde, je svedočio ovaj besplatni koncert koji je bio na Studentskom trgu i koji je izgledao fantastično, jer si rekao, a sada da pozdravim autobus koji je stigao iz Niša. Znači, jeste, odavde stižu fanovi. Pa oni su stvarno divni. Ovde postoje ljudi koji prate stvarno već i godinama, ono, ne samo mene, nego celu našu porodicu. Jesu se tvoji niški fanovi upoznali sa tvojim japanskim fanovima? Pa jesu, bili su japanski fanovi ovde u Nišu. Čak sam pre par godina dobio fotoalbum od od fana iz Japana, koja je pronašla adresu gde sam živeo ovde, koja je slikala sva ta mesta u Nišu i u Beogradu kasnije i baš mi je drag poklon, jedan od najdražih. Ali Japan je poseban i po tome što tu postoje zapravo grupa ljudi koja te prati. Ko su ti ljudi? Jesi ikad saznao njihove biografije ili samo priđu da se pozdrave? Pa neki samo priđu, neki ovaj, za neke znam. Naprimjer, postoji ta Kumiko, koja će sigurno... Kumiko. Kumiko? Koja će sigurno gledati ovu emisiju, tako da je pozdravljam. Kumiko je jedna divna osoba koja je čak i otvorila sa svojim suprugom bar Nemanja koji je pored Tokija u Yokohami. Tako da, eto, non stop je tu i znaš, sada mi je nekako nekad bude i vrlo interesantno zato što kada dolazi nekoliko puta za redom, kada sviram isti repertoar, svaki put pokušavam da sviram drugačije zato što znam da su tu isto ljudi koji su već čuli taj repertoar. Znaš, da ne bude kao da proživljavaju istu priču, nego da svaki put dožive nešto drugo. Tako da i sa moje strane imam tu neku vrstu odgovornosti da ne želim njih da razočaram.
Zamisli da ti je neko pokazao kako će ti izgledati budućnost onog dana kad si prvi put ušao na vrata muzičke škole i rekao toliko će te voleti u Japanu da će te pratiti po celoj Evropi gde budeš svirao. Znaš šta, ne znam, mnogi stvari su se, su ostale iste od one poslednje emisije koju smo radili. Sjeti se da smo tada pričali koliko je bitno da čovjek živi ono, danas. U sadašnji trenutku. Ni juče, ni sutra, nego samo ono što se dešava danas i to me nekako i dan danas prati. Ali nekako sve brže i brže prolazi, znaš, i onda, onda tako mi nekad bude tužno, zato što bih želeo mnoge stvari još i da probam i ima samo što se sa muzičke te neke strane tiče, samo taj repertuar za violinu je neverovatan. I mislim da neću imati dovoljno vremena da sve osviram koliko tu stvari ima, ali dobro, to i jeste magija ovog života. Sve ovo ima neki nostalgični prizvuk. Pa evo, pošto prolazimo pored Fiće, ne mogu da te ne pitam, sećaš li se nekog Fiće iz vremena Niša? Pa mi smo imali Fiću, to je mamin tata imao jednog žutog Fiću, koji je vidi, ovde je sve... Pa ovde je sve, ono, autentik. Ufu! Ima i ćebenci. Fali samo ona kuća koja mrda glava. Da, ali stvarno, ja baš sam pričao sa drugom jednim, koliko bih voleo da nađem da imam za Beograd, kada dođem iza Niša, ovako neki mali auto, malo ipak, da opremim unutra. A kaži, kako se sećaš tih putovanja i to porodičnih? Pa ne znam, da nije to stvarno u lepom sećanju. I sada kapiram da kada ostanem na istom mestu 3-4 dana, on me hvata panika, moram negde da idem i da putujem. A mogu da zamislim ono vreme kad ste bili u grupi koju su sačinjavali mama, tata, dve sestre i ti potrpate se u motoru? Ne možeš, to ne možeš da zamisliš. Pa bilo je, mislim, znali su nas, već to je kasnije bilo ono, još i u Zemunu imali smo tu neku Ladu crvenu koja je bila potpuni krš od auta i svi su nas znali po tom autu. Tatino sedište, oni koji je sedeo iza tate, a tate je ovako krupni čovjek, morao je da drži to sedište, nisu imali kintu da popravimo to. Pa niko nije hteo da sedi iza tate, zato što je morao da, pogotovo ako idemo Beograd-Niš, ko si tri sada da drži, znaš? Imali smo to, onda... Pa mora da si kao najmlađi jedini dečak morao ti da držiš sedište. A nogama, znaš ono. Aha, dobro. To, pa ne znam, sećam se, pre par godina prišla je jedna žena posle koncerta u Beogradu i rekla, jao, ja se vas sećam. To je, mislim, seća se iz, ne znam, sa nekog koncerta, kaže, vi ste tamo kod Beograđanke gurali auto sa vašim tatom. Ja, rekao, da, eto, ljudi se sećaju naše Lade. E, sa tom Ladom išli i na more? Ne, mi nismo jako dugo stvarno imali mogućnost da... da idemo na te odmore. Na te tako daleke? Da, da. Naš odmor je bio od porodice ovde u Nišu i nazad za Beograd. Ali super, mislim. Ja sam na more otišao pre par godina, možda prvi put. Kako se snalaziš kao vozač u Parizu, da elaboriramo priču o Fićama? Pa ja mnogo volim da vozim. Sećam se ono kad se sve one razne stvari izdešavale pre par godina. Išao sam za Berlin i u Berlinu iznajmim neki onako malo jači auto da mogu brzo da vozim, zato što tamo nema ograničenje brzine. I to mi baš prija, volim vožnju. Odlično se snalaziš u vožnji, uprkos tome što Francuzi prilično ludo voze. Otac od moje pijaniskinje, Suzan Manoff, to je prvi put došao u Pariz iz Njujorka. I kada je vidio onaj haos, kao tada je prvi put se u auto i izlaze direktno na Triumfalnu kapiju i on kao, Suzi, šta sada treba da radi? I on kao, nastavi samo pravo, samo pravo. I on ide ovako pravo i bum, odmah je naleteo na neki kamion i imao neki udes, ne znam. Mislim, toliko je smešno zato što u Parizu stvarno ne znaš sa koje strane može da ti izađe, da li se leve, da li ispred tebe, da li iza, mislim, moraš da gledaš sa svih strana. Je li teže voziti u Parizu ili u Beogradu? Meni bude malo teže u Beogradu, zato što je previše
previše se vozi po pravilima, znaš. A, to, da čujem i od nekog da smo mi nešto po pravilima uradili. Pa ne, ali stvarno je interesantno, u Parizu može nekako i sa bilo koje strane, a u Beogradu si ipak zna. Znaš. A kad si položio vožnju? Vožnju, to je bila prva stvar koju su, to mi je bio poklon za 18. rođendan, tako da, eto, to je. Tad si već govorio perfektno francuski jezik. Perfektno, možda ne, ali govorio sam, nekako. Kad si mi rekao da će, da kao Niš divno je, bilo bi šteta što, ne govorim niške onako kako se govori. Jo, inače... ja bi stvarno voleo da znam. Kada, znaš, ono, kada se vidim sa rođacima i sa bratu tetke, on je mnogo smešan, stvarno ima takav smisao za humor da sa njim ne može čovjek da se, ne smije još kad krene onako niški da priča. To je genijalno. Mislim, ja kada dođem u Niš, uglavnom dođem njih da vidim i te prijatelje i to onda bude bukvalno kao maraton. Imamo otprilike 7 kuća u 10 sati da vidimo. I onda, kako su svi divni i kako se svi radujemo što ćemo se vidjeti, uglavnom hoćemo svi da jedemo nešto. I onda za tih 10 sati ti dobiješ, ne znam, 5 kilograma više i bude interesantno. Bila mi je simpatična priča tvoje sestre koja je udata za Francuza. Koja je rekla da on kod treće posete i treće kuće uvek odustane. Odustane, nema šanse da prati. Postoji taj neki sudar, evo ti si danas ovde i svirat ćeš večeras, imaš i probu, sutra imaš koncert, dobrotvorni, svirat ćeš sa Francuzima sa kojima inače nastupaš. Postoji tu neki sudar to svetova? Oni ne razumeju to, ideš u 7 kuća, sa svima se ljubiš, a svuda moraš nešto da jedeš. Pa sa njima nisam bio, mada mislim da bi oni to jako dobro podneli. Pa ne, zato što nisu jednostavno takvi. Ali znam da obožavaju da dođu. Nije njima prvi put da su ovde, ni u Srbiji, čak ni u Nišu su bili nekoliko puta. I stvarno obožavaju da dođu ovde. Njima je to... Jel spominjalo na što smo mi najponosniji? To srdačnost, gostoljubivost. Pa jest, kako da ne. Kako da ne, evo sad su se ponovo kao... Ne postoji mesto gde su bili u Srbiji, a da nisu bili dočekani, gde ljudi nisu bukvalno pružili se. I mi imamo nešto što nekako i zaboravljamo. To je da ono što nam fali možda se te neke finansijske strane, pa mislimo da smo mnogo loši, da nam mnogo šta fali. U stvari mi imamo mnogo više nego... mnoge te neke zemlje koje imaju možda tu finansijsku situaciju mnogo bolju. Mi imamo nešto drugo koje što je mnogo toplije, mnogo srdačnije, smešnije, duhovitije, tako da eto. Nismo uspjele da nabavimo kapu. Pa, još koji koncert? Pazi, sledeći put. Da, hvala, prijatno. Niše su posebno ponosne na filmski festival. Jesi kao klinac tu dočekivao glumce? Pa kako, da ne, mislim, svi smo tu na avgust mesec mili i čekali, tražili autograme i tako. Bilo je baš lepo, stvarno, to je za Niš baš lep festival. Od koga si uzimao autogram? Pa znam da je Dragan Nikolić, na primjer, Rada Đuričin. Eto i pre prošlog meseca baš smo bili na dodeli L nagrade i primenila je nagradu Milena Dravić, koja je meni jedna od najomiljenijih glumica. I toliko sam se obradovao što sam imao priliku da je upoznam i da... razmenim par reči sa njom i par rečenica, tako da mi je, ono što kažu, najveći umetnici su najjednostavniji, tako da je stvarno velika čast. Gde se čuvao autograme? Kao, pa ne znam, imali smo tu neke... Spomenari, dnevnici i to? Pa da, to je više Jelisaveta i Danica su imale, pa su Danica to sigurno negde sakrila. Mene sve ono što sam ja imao, to je bilo smešno isto za cigarete kad smo počeli da pušimo. Kada Danica kupi cigarete, ona meni da jednu, zato što sam mlađi brat i ona misli na moje zdravlje, a kada ja kupim cigarete, ona uzme 15, a meni ostavi 5.
Pa dobro, misli na tvoje zdravlje. Misli na moje zdravlje, da. A misli i na nju. Ove, šalim se, tako da to je bio njen karakter. A kako su prolazile uz dve sestre? Kako si prolazio to, ono, prve simpatije? Pa mi smo imali baš uvek nekako normalan odnos. Jedino je bilo u srednjoj školi da smo imali ta neka različita društva, jer su bili u istom razredu, ali to je bilo interesantno zato što na kraju dana, kad se vratimo kući, ono, mi smo ipak porodice i sve što smo želeli da saznamo iz drugog tima, smo znali. Ali, ne, stvarno su bile super. Danica me uvek branila i Elisaveta je bila uvek odgovorna za sve. I tako, ali su, baš su me čuvale. Kako je izgledao prelazak u Beograd? Kao priličan šok u odnosu na poznatu sredinu, u Nišu, na ljude koje ste znali, na rođake? Pa mogu da ti kažem da je bio šok. Zato što je, ti kada si dete, mislim, dobro, ovde se i drugačije priča, drugačiji je akcenat. Sjećam se da nismo, ono, na samom početku nismo mogli da se uklopimo tamo, kada smo stigli u Beograd. I sjećam se da je Jelisaveta imala problem u školi i da je mama rekla, u principu, ako pokušavaš sebe da promeniš sada i ako ne držiš do sebe u ovom trenutku, nikada nećeš uspjeti da... uvijek ćeš biti ta koja će ići prema nekome i koja će pokušavati da dobije nekog prijatelja ili drugare u školi. Tako da je ona izdržala, ja mislim, dve nedelje i bila je sasvim sama. I onda su ljudi krenuli da njoj prilaze. Tako da je to bilo onako neka vrsta uzora. Kasnije isto kako je bitno da, bez obzira koliko imaš godina, da držiš do sebe i da jednostavno, bez obzira što smo iz Niša ili iz nekog manjeg mesta, da kada dođemo u veliki grad, da svako ima pravo da bude na svakom mestu na ovom svetu. Kad si stigao u Francusku, bio si apsolutno najmlađi na studijama na konzervatoriju. Koliko si imao godina tada? Pa ja sam završio postdiplomu sa 16. Znači, imao sam 14. Imao se 14, nisi znao jezik francuski? Nisam znao jezik i onda za vreme studija sam i ja isto progovorio. Ali ta, da kažem, ta osnova u kojoj dođeš, imaš 14 godina, ne znaš jezik, u nepoznatoj si sredini, svi su stariji od tebe, a zna se da se na konzervatoriji prime koliko ljudi svake godine? Pa te godine od svih instrumentalista nas osmoro je ušlo. A ja to uopšte nisam znao, zato što se kod nas je bilo potpuno drugačije. Na fakultetu, na primjer, violinisti, bilo je tri mesta. Za pijaniste je bilo, ne znam, par mese isto, a tamo su u Parizu svi bili zajedno. Tako da to kada smo saznali bilo je ovako. Jesi nailazio na neprijateljstva ili...? Pa jesam, ali dobro, kao i svaki čovek, znaš. Samo su drugačije uloge. Svako, kao i ti, sigurno što u tvom životu si nailazila na ljude koji ti nisu, ne znam iz kog razloga, bili najbolji u tom trenutku, tako mislim svaki čovek na ovom svetu. Ali dobro, nikak. Kako ti reaguješ na to? Pa ja reagujem tako što ostanem miran i nemam... Znaš, ja uvek pokušavam na neki pozitivan način da prilagodim neku situaciju ili da uspostavim neki odnos. Kada vidim da je to nemoguće, samo se smirim i stavim se sa strane i kažem sebi, u svakom slučaju vreme će učiniti svoje da se taj neki odnos promeni. Nemaš loših misli? Loših misli imam kada sam sam, ono, i kada imam, možda kada sam umoran i tako mi onda naiđe neki teži period kada treba da mislim o mnogim stvarima i šta treba da se promeni. U stvari, jedan čovjek mi je rekao da u momentu kada imamo utisak da stagniramo, da u stvari tada pravimo najveće korake u životu. I to se stvarno tako i desi posle nekog vremena, vidimo da smo napravili veliki korak.
Ja vam samo za kraj, pošto ti to obično stidljivo pričaš, jedna Kristina je važna za to deljenje sreće. Pa naravno, Kristina je tu od 2003. godine u mom životu sa kojom smo proveli i najlepše i najsrećnije i najtužnije trenutke i koja je bila uvek najveća podrška u mom životu od tog momenta kada smo se upoznali, da. Ja mislim da će njoj ove izrečene reči ovako pred milionskim auditorijumom biti najlepša novogodišnja poklon. Jo, pa ne znam, Kristina je skroz diskretna i ona je jaka ličnost i naravno onda žena koju najviše volim na svetu i tako da ne znam uopšte kako će da reaguje, zato što o tome nikako ne pričamo i to je, odlučili smo da taj naš privatni život uvek bude naš život i da to sačuvamo samo za nas i da uživamo tu. Tako da, eto, to je to. Znači ćemo ovdje da stavimo tačku i da odemo na koncert. Ajmo. Gde će svirati i Kristina, pa nek pogode kolje. Aforističar zapitao se šta je preostalo rock zvezdama kada je došlo vreme da violinista klasičar bude ovako popularan. O tome da dobra muzika ne poznaje podele među ljudima, svedoči spot u kome je Nemanja viđen očima obožavalaca, a koji nam donosi ono dečačko u njemu. Muzika je moj život. Duboko verujem da muzika zbližava ljude. Scott Peck je rekao, delimo sličnosti, slavimo različitosti. To je jedan od razloga zbog koga sam odlučio da napravim ovaj video sa Bachovom muzikom. Ona je inspiracija i motivacija mnogim ljudima, bez obzira na različite životne stilove, nacionalnost, religiju ili pogled na život. Oduvek sam se pitao kako je to biti neko drugi, a Bachova muzika mi dozvoljava da uđem u svet mašte koji u trenutku postaje stvarnost. I to, viđeno očima Nemanje Radulovića, izgleda ovako.
Ovo je deo novog spota Nemanje Radulovića, kojim klasičnu muziku približava mladima, baš kao što našu tradiciju predstavlja ljudima širom sveta. Naprimer, kolom pred Francuzima na sceni parijske prestižne Salle Gaveau. Bila je ovo prva premijera u novoj sezoni TV Lica i baš je lepo videti nekog ko je svetski poznat, a živi kao sav normalan svet.